Ćao drugari, ja sam Meman, danas kao što vidite igram Minecraft preživljavanje, ali mi se nažalost nije snimalo, uglavnom reci im ti šta smo mi našli, sve. Mi smo našli iron i našli smo, vidite, piramide. Tri golden apple-a i puno stvari, bla. Stvarno smo htjeli da ubacimo ovo video, ali nismo mogli. Zašto nam se nije snimalo, ali nebitno, ajde, jedna pogreška, neće se više desiti. Uglavnom, ja mislim, sjećam se onoga što smo pričali prije videa. Da, samo da pozdravimo jednog fana našeg, koji... Velikom hvala što nas prati. Daj mi kamenje. I napravi sve pikiks i to što već. Daj mi samo dva kamena. Evo, tačno toliko imam. Ajde, pozdrav fana. Pozdrav za Armana, to je fan. Veliko mu hvala što nas prati. A znaš šta ćeš, ako nađeš ikakve oce, pošto imam 4 irona, neću praviti nikakav ni pikex ni ništa, ako nađeš oce, samo ih možeš širat, odnosno s makazama. Sam da nam uzmemo u Google-a. Ajde, ulazi, slušaj. Moramo naći ovaj crafting table. Idemo kod piramide, hoćemo živjeti u piramidi. Hajde u piramidi, dok ne nađemo ovo. Jedno srce imam. Moramo ovo osvijetiti da nam se ne spawnaju mobovi. Dobro. Ne brini. Idemo dole, zašto dole ima kamenja, kao što vidiš. Treba nam 8 kamenja, 1, 2, 3, 4, ti ovdje kopaj kamenje dok se ja budem gore vraćao. U redu. Neću imam drva, NE! Nemane. Ti si, ne kupi mi stvar, ti si toliko glup. Reci mi koordinate. 3 sata kasnije. Evo, ma nema veze, od tove sada mi se izvinjaš, evo me, iskopaj to brzo da ja mogu da upadnem dole, iskopaj brzo to, to izlazi. Kupio sam te, stvar. Kopaj ovu! Hajde! Zatvori! Nemam. Evo, morat ćemo izaći. Napolje fajtat se s ovima. Moraš mi izaći napolje po drva. Hajde, slušaj. Slušaj, evo meni je gore. Pazi, evo meni je gore. Jel mi čuješ? Pazi. Slušaj. Imaš ovako 7 blokova, uzmi da se možeš popit sad. Kad ovo gore iskopam. Iskopat ću, ja ću se prvi popijet pošto imam mač, pa ti ideš iza meni samo da bi mogu da nam iščepaš drva, ja ću da te štitim s ovim. Hajde požuri. Hajde. Jesmo potrebali Armana, jesmo? Jesmo, ja mislim. Ne brini se ti za mobove, ti samo idi tamo, cijepaj drva. Samo vidiš tamo ona drva. Idi po drva. Nemoj gledat to Endermana, uopće nas. Hajde, moraš ispred drva. Imam. Emane, ništa. Propada plan, pola srčka imam. A, onda se vraća. Onda se vraćaj. Jo, imam ovih. Hvala. Ništa. Jel, prečeta sam. Ha? Jeste. Imam nešto te... da stavimo... ovako. 3 sata kasnije. Jednu hranu. U redu. I treba će mi blokove, tako da ću uzeti ovih glavnih blokova. Evo, blokova. To je to. Skupi drve tako, budeš mogu. Probat ću, ali uglavnom, prvo bi...
stan je. Hajde gore. Stani. Hajde gore, brati, dan. Evo sad ću. Dobro, ponaći ćemo napadat ove paukove. Pa će ovo. Ovce! Ovce, ubijaj ovce. Treba mi samo jedna, maksimum dvije ovce da ubijem. Ja, dvije ovce, mi trebaju i ostali ćemo vi da parimo. Imam gori i krave da parimo. Ok, ja mislim da bi ovdje trebalo završiti ovu epizodu. U redu. Ajde, dođi da završim epizodu. Ti sko piramidi. Ja, tu sam, evo. Ajde na F5, ajde kod ovog cijeta. Evo sad ću. Ovo sam se rekao. Ne gledaš, hajde tako. Tako. Okej, ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode, ostavite. Like, subscribe, shareujte, zvonce, lupite ako želite da vam prati naš video, dolazi notifikacija. Ovdje negdje, ja mislim da je ovdje, jeste, ovdje će vam izaći video koji je najbolji za vas, ovdje će vam, ovdje ovako vam, negdje će vam izaći najnoviji video, koji nije ovaj, nego prošli najnoviji, tako da vidimo se.